Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Joj, bio je do malo pre. Ha? Šta misliš? Mislim da možeš da se oblačiš i u svojoj sobi. Ma ne, ovo je za tebe, za tvoju žurku da obučeš. Jao, tvoj 17. rođendan, kako sam uzbuđena. A ti? Ne, i ne razumem zašto si ti toliko uzbuđena. Pa kako zašto? Slaviš rođendan svake četvrte godine, kao da si rođena 29. februara. Pusti me da uživam malo. E, ono kad slaviš rođendan kao po kazni. A zašto se ti ne spremaš? Nemoj da te gosti čekaju. Ma, Milenija, idem u svijet, a ne na Mars. Jao, Idemo na Mars je bila hit pesma te godine kad sam ja slavila 17. rođendan. Kako je to ludo vreme bilo. Mogu da zamislim. I brzo. 200 na sat. Ajde, ajde, odaberi jednu pa ajmo u život. A mogu i bundu da ti dam. E, neka hvala. Ja ću ovo da nosim. To ćeš da nosiš. To. Bože, Ana. Znači, Ana, uopšte mi nisi jasna. Htela si maskebal za svoj rođendan i naterala nas da se obučamo u ove likove iz fantastike i sad se ti nisi maskirala. Ali jesam. Wow, stavila si periku, kakva maska. Zini si doktor Who, a? Briljantno. Jel to neki novi doktor iz uvoda u anatomiju? Ne, doktor Who je vanzemaljac koji putuje u brodu TARDIS kroz svemir, u prostor i vreme. I ova verzija je žensko. E daj, srećan rođendan. Malo simbolično, znam. E, daj, završio sam aplikaciju, pa ako hoćeš da ti instaliram. Jej, hvala. Anči, sretan rođendan, ne znam kako sam zaboravila odmah da ti dam. Šta je ovo? Karte za Luna Park? Da, bit će nam super na svim vožnjama. Tina, nisam ti ja neki ljubitelj toga, znaš? Pa dobro, ja se malo plašim, ali prebrodit ćemo strah zajedno. A da probaš da ideš sa nekim drugim, a? S kim? Pa evo, sretan. Pa mislim, ja, on bi se oduševio da se ti sad uplošiš i da se pribiješ uz njega. Tina, stigo je tvoj kal. Stvarno nemam živaca za tebe sada. E, srećan rođendan. Sve najbolje. Hvala. Ana, srećan rođendan. Hvala. Hvala, Marko. Au, ja sam moćan, bre. Ima da osvojim Tinu večeras, bre, nema šta. Ako ti tako kažeš. Šta ti čekaš, Kraljeviću, a? Pogledaj šta je žena, bre, ima večeras da se nađe neka vila ravioila za tebe, sigurno, nema da fali. E, a znaš ko nikad neće nikog da nađe? Ovana, pogledaj. Pogledaj šta liče ona na svoje žurcije. Možda eventualno ako Lazo nešto uskoči. A čekaj, šta, jel misliš da se nešto dešava između njih dvoje? Nemam bre pojma, bre, koga briga je stilu. Šta mogu njih dvoje zajedno, kad se zaprže za knjigu, a kad se zapale, uzmu pa liste i E, gotovo. Ovo je moj pravi poklon za rođendan. Hvala. Pa gde ste vas dve? Šta ima, kako se provodite? Ej, ma super. A ti? Nema te nigde, ni na fejsu. Ej, koliko puta si ti mene ispalila zbog dečaka? Ma ne shvataj to lično. I ja je vidim samo u školi, osim kada se ne pojavi beba pa se cmaču između svakog zalogaja. Jo, ti mi pričaš. Pripreme za jedno takmičenje, pa za drugo... Jel ti znaš kolika je konkurencija za stipendiju? A ti, Anabeli, šta ima kod tebe? Izgleda svašta. Kad bih ti rekla, ne bi mi verovala. Jo, dobro je, nema Sretena. Tačno sam mislila da ću cijelu žurku provesti u WC-u zbog njega. Devojke, ovo je Tina. A, drugarica iz osnovne. Pa, drago mi je da se napokon upoznamo, Tina. I, šta vidiš? Sreća, lova, ljubav? Pazi, vidim ti veliki dobitak. Ja sam prestao s klađenjem, bre. Nemoj da me sabotiraš, jelikice. Pa ne kažem da je dobitak na klađenju. Vidi nje, klađenje pa klađenje. Dobro, nisam tako... E, bežim ja od tebe da ti mene ne začaraš. Ja sam prestao s klađenjem. Pa šta radiš? Skinut ćeš mi magiju sa karata, bre. Oho! Marko Kraljeviću, sine, ostavi se četovanja.
Vidim, Đole, u formi si kao i uvek. Šta si se smrko? Šta ćeš da popiješ, aj? Gde ti šarac? A? Vit latinu negde. Pa evo je mračna strana. Umireš u epizodi 6. Molim. Malo proročkog humora. Vidim, nisi ni svesna koliko si blizu ostvarenja svog najvećeg sna. Stvarno? Šta još? Pa šta ćeš više? Pa da, realno. E dobro, sad, pošto sam ti prenala dobre vesti, ne moraš da platiš, ali daj jedan kolač. Ne, ove su za slavljenicu. Sve je super, dobro, podnošljivo. Ali, zašto bih ja ipak radije bila sama? Čoveče, kakav sam ja kreten. Prokuvao sam u ovom kostimu. A vidi mene, ja sam se smrzao, čovjek, sve ovo. Najviše, ja. Hvala. Jeli, jel, znaš možda gde je Ana? Ne znam, ne. Ne znam šta se dešava sa njom. Ne znam. Ovo je onaj sajt što sam ti pričao za stipendije. A za koji ti apliciraš? Molim? Za koji? E, dolazim samo da mi Lazar nešto objasni. Osećam se čudno. Šta mi je? Vidi ovo, majke ti. A zna. Bilo koji tip, samo ne ja. Baš mi je loše. Gde su svi nestali? Gde je Tina? Sretene, šta je ovo? A? Je li ovo aplikacija za klađenje? Rekao si da si obrisao sve vezano za klađenje, sve adrese. Ma jesam, majke mi, ja ne znam šta je ovo, brat. Šta je, bre, ovo ja sam obrisao to sve, šta ti je? A ko si ti? Damon ili Stefan? Ma kakav Damon, kakav Stefan? Ja sam prvi srpski vampir, razumeš? Samo ste čuli za neke holivudske vampire. Ti razumeš da se još u Dušanovom zakoniku pominje vampirizam. Dobro, samo sam pitala, nemoj mi otkineš glavu. Ma nema šta, prebiću ga, bre. Razbiću ga, sad ću da ga razbijem. Ej, sedi tu, smiri se. Moj da praviš gluposti. I uopšte ne verujem u te ekstrasenzorne sposobnosti. Pa to ne znači da nije istina. Dobro, ajde, počitaj mi onda sudbinu. Kriješ mnogo veliku tajnu. A ne, ove kostimca. Možda si tajno zaljubljen u nekog. Koliko ja znam, ne. Možda je podsvesno. Pa ja uspešno kontrolišem svoju podsvest, tako da... Dobro, možda će tek da se desi. Što, zato što si mi ti pročitala u kartama? Karte nikad ne lažu. Sretene, šta ti je? Si dobro? Ha? Prebledeo si. Ne znam, možda mi to od ovih kolača što sam jeo, brate. A idi umi se, molim te. I ne prilazi tom tipu! Ej! Baš si čurka! Molim? Ma kažem, super je žurka! Osećam da se gušim. Moram da izađem. Ana! Ana!
Nikada nisam vidio lepšu devojku. Hvala ti. Miloše, šta radiš to? Ljubavi. Opet se sa nekim glupačama motaš, a? Ne, Ljubavi, samo sam hteo pomognem devojci, imala je nešto u oku. Evo. Kreći, polazi, ajde, ajde. A ti da nisi toliko jadna, ti bi do sad mogla da imaš svog dečka, a ne da se motaš sa tuđim. Šta, šta to ličiš? Da, vidi kakav si, nikakav si. Zato Tina i neće da bude sa tobom. Čak i onaj jadnik uz prodaje smura, samo ti nikad nećeš. Ne, šta radiš, nemoj da lomiš više čovjek. Izvini bre, Đole, moram da nađem ovo moje kalisi. Smiri se, ajde, evo iza mene tu, plače. Ej, šta je bilo, što plače, nemoj da plačeš bre. Šta ti uradi onaj gad, bre? Ubiću ga, ubiću ga! Zašto uvek biram momke koji će da me lažu i varaju? A znaš šta radiš takvim? Pustiš zmajeve da ih ubiju. Drakula, a? Kaka Drakula Lazare, bre? Dobro, Đole, izvini. Jakici, idi beži po kolac i venac belog luka, ovaj će da ujede. E, slušaj ti, Lazare. Vreme je da izađeš iz te tvoje tvrđave samoće ili ja više neću da te čekam. Šta je danas ljudima je... Niko me nije stalo do mene. Stalo je meni. Ti si moja Kalisi. Ti si mnogo dobar drug, Sreten. Drug, a? Friend za unčine su mi opičila. A dobro, ako mora drug, drug. Jel si vidio negde moj telefon? A gde Ana nestala? Drugo. Svi me napuštaju. Tata, društvo iz osnovne. Tina. Opet sam sama. Glupačo. Mislila si da imaš drugaricu. Nemaš nikoga. Nikoga. Ana! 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 Ana, šta se desilo? Jesi dobro? Da. Ljudi, da Pelja da mi uvalio me kolačiće sa marihuanom. Đola se provalio. Jeste, ja pola sata nisam znao za sebe, čovječ. Pa ti cijelo večer nisi znao za sebe. Pa dobro, ja kad god sam pored tebe, ja ne znam za sebe. Kalisi. Gde je ta sad tvoja horda da mi nađe telefon? Kada si izgubila telefon? A nemam pojma. A šta ste vas dvoje radili tu, a? Ja? Zašto sam poljubila Uroša?